jer jedan puta izbeglica, rane su večite. I niste mogli ući u Vladin život ako nije otvorio taj najbolniji svoj deo, iz koje, kao što piše u Bibliji, da tamo gde je David dao svoju zagonetku, da je najslađe izašlo iz rane lava, a to je bio med, ljubavna poezija, molitve su izašle iz te izbegličke rane, vajarske, umetničke duše, koje smo na kraju krajeva uspeli da ih sve svrstamo ovde u ovoj knjizi. Da li se divim više njegovim rečima, stilu života, velikodušnosti, sećanju na ruskog vizantijskog orla, na koga mi jednako imamo pravo, i podsjetio bi da je car Dušan rođen od vizantijske princeze i naš dvoglavi orao nije manir ili imitiranje nekakve tuđe kulture, nego je vlastitost, pripadnost i pravo na posjedovanje. I Vlada ga je vratio u našem narodu, kao i u svom narodu, kao zajedničkoj tradiciji. Da li su se svi oduševili ili da li su svi to shvatili? Ne, što mi nije me baš nešto posebno briga. Ono što mi je bilo zadatak i što je gospodin Kojić vrlo lepo rekao, lako je biti dobar urednik ako imate dobar izbor. Prema tome, kogod odluči da bude dobar urednik dobre knjige, napravite sledeću Vladinu knjigu, bit ćete sigurno dobar. Jer je izvor dobar, zdrav i bogat. I ovde nije nekakvo uredničko meće. Ovde je samo sakupljeno ono što on je uradio i negde sklonio da mu ne smeta i radi dalje. Pa budite strpljivi, prikupite to što je prevazišao i sačuvajte knjigom koja traje mnogo duže od nas, ali koja pobuđuje duhove, koja budi ljude, koja upućuje na izvore i na budućnost. I završit ću sa jednim oblikom koji je prisutan samo u jevrijskom jeziku. Jevrijski jezik nema prošlost i budućnost. Ima model, 7 modela. Reč ukazuje na glagolski oblik koji ima posledice ili nema posledice. Ako ima posledice, onda podrazumevamo praktično i budući i prošlost i sve se dešava sada. Vlada Labat je sadašnjost koja nam je spojio prošlost, a dao Bog da nam spoji budućnost. Hvala. Prvo da vam se zahvalim svima što ste došli na ovo naše druženje. Ovakvih druženja u poslednjih 15 godina sam imao jako mnogo. Preko 100.000 ljudi je prošlo kroz moj neki prostor i verujem da ova knjiga nikad ne bi nastala, jer ja nikad ne bi imao vremena da je uradim, da Mile nije bio toliko uporan i mnogi ljudi koji su kod mene dolazili i bilo im nekako interesantno to što radim, pa taj njihov interes i dolaženje kod mene na Popovicu vrlo često po oluji, po kiši, po snegu dubokom kad ne idu ni automobili, onda vidite jednu kolonu ljudi koji dolaze kod vas, dolaze da vas čuju, da osete nešto. Ne znaju ni šta često, ali dolaze da vas čuju i da osete, i to je dovoljno. To je ta ogromna ljudska ljubav koja nas vezuje i večeras i koja mene vezuje za ovaj narod koji je moj. Drugi nemam. Bilo šta u ovom naboju emocije, možda bi pogrešio, pa bolje da se držim poezije, ona je nekako najbliža duši, najbliža srcu i možda ćete me najbolje osetiti i osetiti ono što trenutno radim i ono što će verovatno druga knjiga da vam bolje objasni šta je svetlost u materiji, šta je svetlost u svetlosti
kako se to radi, kako se rađa, kako se razvija i koji su principi koji su stvorili pre svega svečulne tragove svetlosti, a radi toga da bi možda bolje objasnio kao, ja se ne zovem autorom, ova knjiga nije moja, ova knjiga je svih nas koji danas živimo i ostala je kao amanet za neke generacije koje će nesumnjivo prepoznati istinu življenja, istinu tradicije, istinu simbola, istinu ljubavi koja ovaj narod prebogato je napunila nekim izvornim simbolima, svetskim simbolima, izvornim simbolima onog zbog čega ovaj Balkan, ovaj narod, ne samo srpski, nego sav narod koji živi ovde, zovu tako kako nas zovu. Mi smo građani sveta, građani Evrope i mi smo taj narod koji je sveti narod, ali sveti smo ne zato što pravimo gluposti, nego zato što nas krasi najmanje 8 vekova, ne treba nam više. Najmanje 8 vekova nas krasi onog iz čega sam ja crpio materijal da stvorim ovu knjigu. Moji sagovornici ili pre mene su dotakli mnoge stvari, ja ne bi da ponavljam, ali neke stvari ću ponoviti da jednostavno samo zapamtite o čemu ova knjiga otprilike govori. Govori o mnogim stvarima koje smo samo dodirnuli. Od mnogih intervjua koji sam imao, od mnogih pitanja koje sam imao kod mene kad su druženja, Mile je imao tu hrabrost i neverovatno strpljenje i muku da napravi nekih 1200 stranica teksta. Od tih 1200 stranica da napravi interesantna pitanja koja su u stvari ovekovečila ovu knjigu i dala suštinu i istinu onog zbog čega ćemo mi kao autori imati sigurno velikih problema od nekih ljudi, ili će bar pokušati da prave, jer danas niko istinu ne voli, pogotovo ne voli ako o istini argumentovano pričamo i držimo se nekih principa, da se ne stidimo ovog što smo danas, a da budemo ponosni ono što ćemo biti sutra. Spomenuo bi nekoliko segmenata koje knjiga dodiruje. Na prvom mestu to je jedan oblik pedagoškog razvoja i sazrevanja deteta, od deteta do čoveka. Pre nego što nastavim, moram da kažem da me Mile naterao na ovakvu strukturu knjige i mislim da nije pogrešio, koliko god sam se bunio, otimao, nekako me usmerio na ovo sve i vidim da sad nekako se i bojim da knjigu čitam, mada sam je 17 puta proveravao, prolistavao i sigurno uvek se nađe i neka greška, koliko god puta da proverite, ali pojmovna nije i ljubav je u pitanju, a ljubav pravi greške, pa dakle onda možemo da shvatimo da ako je samo ljubav u pitanju, onda su i greške dozvoljene. Znači, taj pedagoški razvoj i sazrevanje od deteta do čoveka, pa to je prvi stepen gde je naše društvo danas poljuljano. I svi ovi dalji aspekti koje vam budem naveo, naše društvo je ranjivo upravo na tome. I to je, mislim, po meni najvredniji dar ovom društvu, da u ovoj knjizi su podvučene neke stvari koje bi trebalo svako od nas da preispita i da počnemo na neki novi način da doživljavamo i sebe, i tradiciju, i svoje okruženje. Drugi deo je tradicija i religija i uticaj te dve strukture na čoveka. Zatim ratovi i seobe naroda koji su na ovim prostorima
na ovim bespućima i na ovoj raskrsnici sveta gde je Balkan stalni i jedan sinergizam i tradicija tih ratova i seoba naroda koja je dala u dobrom delu i kvalitet i ove knjige. Zatim, važnost simbola iz svoje tradicije za duhovni napredak svakog od nas. Polako, ali sigurno postoje ljudi koji pokušavaju da nam izbrišu nešto što je naše, što ne može da se izbriše. Kad dođete na jedan pust prostor mesta moći kao što je porušeni manastir ili manastir koji ne postoji više, zatravljen je, vi osetite muziku prostora, osetite miris tamjana, osetite liturgiju, osetite da je tu ljubav. To ne može da se pogreši. Ova knjiga govori o tome da taj simbol, važnost simbola, važnost te tradicije ne može da se pobriše, ona je u našim genima, ona je zapisana u DNK svakog bića koje je ovde rođeno, a rođeno je kao centar sveta, pupak sveta. Sveta Fruška Gora jeste pupak sveta, zapamtite, jednom dana ćemo o ovome pričati na drugi način. Zatim, knjiga govori o kreativnosti i duhovnom radu na sebi, izuzetno potrebnom. Danas u eri ovog što nam se dešava, gde SMS porukama i kroz komunikaciju interneta mi doživljavamo stvarnost kao jednu izobličenu stvarnost, gde nema više komunikacije oči u oči, gde nema preplitanja aura oko čoveka, gde nema te informacije koju ne dobijamo samo govorom, ne dobijamo samo pogledom, dobijamo je međusobnom komunikacijom, druženjem, svađom, ljubavlju, raspravljanjem, dilemama raznoraznim koje imamo i polemikom. I to je taj ljudski aspekt koji smo zaboravili. Dakle, ta kreativnost koja nam je oduzeta, jer danas ako nekog nešto interesuje, on će ukucati šifru i dobit će pregršt problema kreativnih sa interneta, gde više njegova kreativnost ne radi. Kreativnost se pretvorila u kompilaciju i papirčenje i to je ono što nas sasvim sigurno vodi u zatiranje ako ne počnemo da razmišljamo o sebi. Zatim, knjiga govori o instrumentima ljudskog uma, znanja, iskustva, zanati, umetnost, na koji način i koliko u proporciji, a proporcija je osnova celog univerzuma, koliko u proporciji treba koristiti znanje, koliko i svoje iskustvo i koliko zajedno u nekom sinergizmu stvoriti neko delo, ostaviti iza sebe neki trag. Da li je on trag čulni ili svečulni, ali važno je ostaviti trag za neku novu generaciju koja dolazi, gde će i simbol i sve ovo ispred što sam rekao ostati zabeleženi trag prošlosti za budućnost, a ona se dešava i prošlost i budućnost dešava se sada, ovog momenta u ovoj sali. I kad odete kući, svaki moment, svaki vaš trenutak treba da doživite kao sadašnjost. Ako budete živeli u prošlosti, promašili ste. Ako budete živeli u budućnosti, danas u budućnosti, promašili ste sadašnjost. Sadašnjost čine svečulni tragovi svetosti. Zatim imamo hrišćanstvo i pravoslavlje i mesta moći, kojima smo prebogati na ovim prostorima i kojima zavređuje ova planeta da se prepoznamo, uvek da se prepoznamo da smo ti koji smo iz generacije u generaciju, iz stoleća u stoleće stvarali i ostavili toliko da ni one silne soldateske koje su prošle ovim prostorima nisu uspele da pobrišu te tragove. Uspeli su da pobrišu 54 manastira na Fruškoj gori i ostali su se 18 živih. Ali su ostali i onih 54, zato što je neko
bio nekad svestan, povezao je svest, podsvest, kosmičku nadsvest i stvorio je trag gde danas možemo da bar znamo gde je nešto postojalo. Zatim pad